Novi album Jelena Karleuše ima nekoliko velikih problema. 45-godišnja Jelena Karleuša je svih 10 pesama posvetila seksu. Nakon što oslušate svih 10 pesama, steći ćete utisak da je jednu istu pesmu otpevala, to jest ispričala 10 puta. Mislim da bi Vlado Georgijev bio ponosan. Jelena Karleuša, odnosno autorka njenog teksta Milena Mercedes, pokušava da nas impresionira i šokira, pa tako tekstove Carly Beach pesme kaže ovako. Kaže, neukus je kičije, sine Karli Boži bičije, bolje samo reci kakvog ukusa je sok od moje, šta se rimuje sa bičije, rimuje se ličke. Bolje reci kakvog je ukusa sok od moje tetke ličke, pošto ona ima tetku iz Like. Izvinite za ovo, morao sam da se nalupam jer je prosto toliko vulgarno. Idemo sada na najgoru pesmu ikada. Pesma se zove Takita, po svemu sudeći posvećena je Ognjenu Vranješu i njegovom polnom organu. Sada ću je pročitati celu, ne zebam se, pročitat ću je celu. Polome će Takito, ova gamerka, mamacita, Carlita, Takita, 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 mamacita, bonita, necesita, Carlita, una grande Takita.